Dragi prijatelji, sve vas pozdravljam i čast mi je da pristojem ovako jednom uglednom skupu. Mislim da je dosadašnji rad skupa dao dosta jasan politički okvir za rešavanje pitanja Kosova i Metohije. Više bi trebalo da se posveti vremena i napora da se da jedan strategijski okvir koji bi iza leđa podržavao ovaj politički okvir. Ne bih dužio, Spaso je o tome govorio. Ja želim samo da napomenem, a to je najkrupnije pitanje, da ukoliko bi došlo do pokušaja vojnim rešenjem, da bi to išla, da kažem, šiptarska vojska, a iza leđa zna se ko bi ih podržavao. Za nas nije problem šiptarska vojska. Mi se sa njom možemo uvek nositi. Nama treba neko ko će da nas podržava iza leđa, a zna se ko bi to mogao biti i na tome treba daleko više raditi. I na kraju, geostrategijski, kako hoćete gledano, Kosmet predstavlja geostrategijski centar Azije, Evrope i Afrike. Odatle se može zakasto ići u svim pravcima. Prema tome, treba jasno svima da bude nama da je zbog toga velika takva upornost da se ovo reši, a i spremnost verovatno na neka poslednja sredstva. I na kraju, ko je budućnost sveta? Ko danas vuče kao lokomotiva svet? Pa Euroazija i Afrika je budućnost. Možda preterujem. Ali nečije je na zalasku. I nek nam ovo bude presudno. Hvala.